Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicije naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Da bismo pravilno razumeli Božiju reč, veoma je važno da naučimo i kulturu Svetoga pisma. To jeste da mi razumemo kako su ljudi razmišljali i kako su živeli i kako će razumeti reči koje će im reći prorok, cudija, apostol ili čak mesija. E, za sa tim rečeno uzmite svoju bibliju i pogledajte sa mnom Evanđelje po Marku e, sedmo poglavlje. Danas započinjemo dvodelno proučavanje jednog odeljka i zaključak ćemo dobiti sa dokazima zapravo tek sledeće nedelje. Ali vrlo je važno da slučaj izgradimo tako da budemo da bude sve zajedno jer kad dođemo do te zaključne izjave u ovom odlomku videćemo nešto vidjet ćemo da najčešće tumačenje koje hrišćanstvo daje za ono što je Ješua rekao u suštini nije tačno. To se protivi svemu ostalom o čemu govori zapravo ovaj odlomak. Sad to možda je zbunjujuće, ali nadam se da ćemo kroz ono što ćemo danas naučiti i ono što ćemo naredne nedelje naučiti shvatiti istinu u vezi sa namerama, mesijevim planovima i onim što je došao da uradi i onim što je došao da promeni i ono što nije hteo da promeni. Dakle, kao što sam rekao, pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku 7. poglavlje prvi stih. Mi vidimo u ovom odlomku da su fariseji i neki, ili mogli bismo reći neki pisari, bili okupljeni oko njega, oko Mesije Ješue. Treba da obratimo pažnju na taj glagol okupljeni Zašto je to važno? Zato što na biblijskom jeziku je to u pasivnom, što znači nešto ih je navelo da požele da budu sa njim. A šta je to bilo? Pa možemo zaključiti da su ti pojedinci, fariseji i knježevnici, prvenstveno kao što ćemo i videti, jer nam sveto pismo kaže na kraju tog stiha, da oni dolaze iz Jerusalima. I očigledno su čuli za mesijeno poučavanje o delima silnim čudima, izbavljenju koje je iznova i iznova on činio. I zbog tih stvari su oni bili privučeni zbog ovih stvari da saznaju ko je on bio i kojim autoritetom te stvari učinio. Dakle, možda su došli sa najboljom namerom, jednostavno želeći da provere i razumeju ko je Mesija Ješua. I to je verovatno jedna od najmudrijih odluka koje možemo doneti istražiti, doći pred njega kroz sve te spise i saznati ko je Ješua iz Nazareta. Isus iz Nazareta. Pa pređimo na stih drugi. I videvši neke od njegovih učenika da uh, su jeli uh, nečistim rukama. Šta su radili? Nešto su radili sa nečistim rukama. Ono što vidimo ovde u drugom stihu, e, Jeste da su došli da vide Ješu, a onda ovo znamo ovom. Mi često možemo reći puno o pojedincu, tako što ćemo videti one koji ga sled. I oni su primetili neke od njegovih učenika, i ako pažljivo pogledajte u drugom stihu, oni nešto rade, i drugi stih nam govori da jedu hleb, i to bez prethodnog pranja ruku. Ovo sad nije pranje ruku za uklanjanje prljavštine ili nešto što je fizički neočišćeno, što može biti i na njihovim rukama. Ovo je bilo e, ceremonijalno pranje. Ovo je bilo pranje kako bi se oslobodili duhovnih nečistoća. Sad hleb u Svetom pismu ima veliki značaj. Kada jedemo hleb, prema jevrejskoj tradiciji obavezni smo da nešto uradimo a za to postoji osnova u, u knjizi, e, petoj knjizi Mojsijevoj. I sada često kada hrišćani uzmu obrok pre nego što pojedu, oni će se moliti. Značajnu molitu, u tome nema ništa loše. Oni to nazivaju blagodaću ili blagoslov pre obroka. Ništa loše u tome, ali biblijski gledano, ono što vidimo, na primjer, Ješua blagosiljao Boga pre jela, Ali sve to pismo nam kaže u ponovljenom zakonu ili peta Mojsijeva, kada ste okusili hranu, jeli je i zadovoljili se, zahvalite gospodu Bogu vašemu za dobru zemlju koju vam je dao, koja je uzgaja tu hranu. Dakle, molitva, ono što bismo biblijski rečeno nazvali blagodaću, nije pre nego što pojedemo, već nakon što pojedemo. A prema jevajskoj tradiciji, ako jedete hleb, jer hleb ima taj poseban status, treba da izgovorite tu molitvu i prethodno morate da operete ruke. Ono što su bili svedoci fariseji i knjižnici zapravo bili su učenici Mesije koji ne slede tu tradiciju i zbog toga su u osnovi želeli da želeli da da vide šta sve je Isus podučavao. Pogledajmo ponovo drugi stih. I videći neke od njegovih učenika kako nešto rade, šta je to bilo? Neki od njegovih učenika nečistim rukama, to jest nisu bili oprani i jeli hleb. I zbog toga saznajemo neke informacije. Treći stih. Za fariseje i sve, i nemojte ovo sad propustiti, ovo, ovo je sledeća reč, sad to se obično na engleskom prevodi, kao jevre ili jevrijski narod, ali nije to znači, nije pravo u odlomku. Svi u ovom odlomku, fariseji, književnici, ja Jašua, njegovi učenici, oni su svi jevreji. Ali svi oni nisu bili judejci, to jest judeisti. To je pravi način za prevođenje ove grčke reči. Judeisti se jednostavno nisu odnosili na područje u izraelskoj zemlji ili to se zapravo ili na dodelu judeje, nego se u stvari odnosilo važnije na grupu ljudi, judeisti, sekti unutar judeizma koja je u velikoj meri porasla u vreme drugog hramovskog perioda, na kraju tog hramovskog perioda. I oni su većinom vladali judeizmom u tom delu. I zato čitamo u trećem stihu da za sve fariseji, sve judeiste, oni bi nešto učinili. Čitali smo da ne bi jeli hleb koji se jede ukoliko se prethodno ne operu na odgovarajući način. A reč ovde jedinstveno je reč za pesnicu na grčkom ili možda čak i podlaktice, to jest do podlaktice bili su vrlo, vrlo pažljivi da se operu na određeni način pre nego što pojedu hleb. I to je bila njihova tradicija. I pošto je e, učenik, to, to jest Mesija i učenici nisu pridržavali te tradicije, prema njima su imali samo prezir i bili su spremni da to isti prezir zapravo pokažu njih, njihovom učeniku, Mesi, učitelju Mesioši. Pogledajte uh, sredinu trećeg stiha, dali smo vam više informacije o ovim judeistima, imali su brojne druge tradicije i to je ono što takođe kaže u ovom odlomku da su se držali tradicije starih. Četvrti stih. Jer sa trga kada su došli sa trga, nisu jeli, dok doslovno kaže, nisu se krstili. Sad, mnogi ljudi misle da je krštenje počelo sa Jovanom krstiteljem. Da je on bio osnivač i vrsta začetnika toga. Ne baš tako. Krštenje u judeizmu je trajalo vekovima pre Jovana. To je bila tradicija. Pismo nije doslovno zapovedalo već, već je zapravo to bila praksa. A ovi pojedinci ne bi, kad bi došli sa pijace trga, zašto je to bilo značajno? Jer većina ljudi koji su radili na pijacima ili barem značajn, procenat njih nisu bili jevreji, odnosno bili neznabožački obožavaoci. Ako se klanjate na stvarima, demoni će biti oko vas, nečisti duhovi. Dakle, kada bi se jevrejski narod koji sledi ove tradicije, tradicije starih, kada bi se vratio sa trga pijace, prolazio bi kroz ceremonijalno pranje kako bi se oslobodio. Ono što sam želeo da kažem je, da li znate da fraza kananiti na hebrejskom, biblijskom hebrejskom jednostavno ne odgovara, niti se odnosi na one koji su bili iz plemena ili razminih plemena u zemlji Hanana, već kananit može se koristiti i za trgovca. Pa kad god se vrate sa pijace, rečeno nam je da će se oni krstiti. I taj isti razlog, razlog je bio da se uklanja nečistoća, nečistoće koja se duhovno zapravo govori iz njihovog tela pre jela. I ne samo to što kaže, već i mnoge druge tradicije koji su se čvrsto držali. Krsteći ovde ponovo većina, engleskih biblija to ne prevodi kao krštenje, jer se za njih krštenje je ono što se radi sa telom, ali to je jednostavno reč potapanje. A takođe bi uronili, kako kaže u ovaj odlomak, i šolje bi uronili, i lonce, i bakarne posude i slično. Dakle, imali su sve ove brojne tradicije koje su dodali onome što je rečeno u Svetom pismu. I ovo su verovali da treba živeti svi koji se boje Boga. Peti stih. Sada ćemo videti neki sukob. Vidjet ćemo da su fariseji i knjiženici pitali njega, da li su pitali, znači pitali su Ješu, zbog čega, zašto tvoji učenici ne hodaju prema tradiciji starih. Sad se ovo odnosi na vrlo ključno pitanje. E, Juče sam razgovarao sa nekim pojedincima i razgovarali smo o, dru o nekim drugim svetskim religijama, a jedna od stvari koju smo videli je da su svi imali nešto zajedničko, a to je da je rukovodstvo želelo da vlada nad ljudima. To je tako strano od vere Mesije Ješue. Kaže nam nemojte nikoga zvati rabino, ne zove nikoga oce, to je duhovni izraz, religijski pojam koji znači neko ko ima vlast nad vama. Nemojte nikoga zvati učiteljem, što znači da i oni imaju svu istinu. Kaže, mi smo svi šta, braća. Taj isti nivo, svi smo mi sluge živoga Boga. Svi pojedinci koji su na istoj ravni pred Bogom, ali to ne vidi većina drugih religije. Sve je u vladavini, autoritetu, vladanju, kontroli drugih pojedinaca. Pa su došli ovde i rekli su, Na koji način? Kako to da se ne držite tradicije starih? Sad, nema ništa loše u toj reči starešine, ali starih, to vidimo u starom i u Novom Zavetu, ali u ovom konceptu to je imalo veze sa vladajućim. Onaj koji vas je kontrolisao, onaj kome ste se morali potpuno podrediti, ne samo vođa podložan vladavini i Božijim učenjem, pa su rekli, Kako to da ne sledite tradicije starih? Jer su e, nečistih ruku jeli hleb. Sad pogledajte Mesijin odgovor, stih 6. I ono što želim da vidite je naglasak onoga što će Mesija ovde poučavati. I ovo je vitalno. Tako da sledeće nedelje, kada dođemo do zaključka ovog odlomka, možemo napraviti pravu interpretaciju ili tumačenje možemo videti pravi smer koji Mesija želi da povede svojom sledbenicima. Sada će Mesijev naglasak biti na Božjoj reči. I to nas ne bi trebalo iznenadiniti. Akcena će biti na Božjim zapovestima. Zašto sada to želim naglasiti? Pa iz dva razloga. Jedan je taj što je Mesija naglasio u ovom odlomku zapovesti Božije. Drugo problem koji ćemo videti je da Veći deo hrišćanstva, kada dođu do zaključka ovog oddelka, žele da kažu da je Mesija nešto promenio. Da je promenio šta? Zapovesti Boži? Sada nema smisla da će Mesija tokom ovog odlomka, počevši od šestog stiha, naglasiti šta? Vlast, istinitost zapovesti Božih. I kako se ove zapovesti odnose prema njemu? A onda na kraju e, recite, ali nešto menjao. Nema smisla. Sada kada sve to posmatram u kontekstu, razumevajući biblijsku istinu, pozadinsku istinu, onda ćemo doći do pravilno tumačenja šestog stiha. I rekao im je. I mi vidimo još jedan pokazatelj o Mesijenom putu. Kada je Mesija e, ikada imao sukob, neslaganje sa nekim, gde se ono kretao? Nije rekao da, sam, da je on sveti Izraelov. Da nije rekao ja sam gospodar nad gospodarima. Ne. Ono što, što je uradio okrenuje ljude ka pismu. Sveto pismo je autoritet. Sad da vas pitam. Ako gospodar gospodari kraj kraljeva, umesto da nas da vlada i kontroliše jednostavno zbog toga ko je on i on je pravedna vlast, ako se on okreće Bože reći, nije li to sjajan primer za nas? Šesti stih. I reče im, dobro ili odgovarajući način da je Isaja prorokovao vama što se tiče vas i vašeg licemerija. Sada licemerije se svodi na srž stvari. Nije da ovi pojedinci nisu znali reč Božju. Nisu želeli da se počine Božjoj reči. Nije da nisu razumeli da je Bog suveren i da je On uh, pravilo ali jednostavno nisu želeli da se počine njegov vladavin. Želeli su da oni budu na vlasti. A oni su jednostavno koristili religiju da bi se uzdigli i kontrolisali druge. I zato je Mesija providno izabrao ovaj odlomak iz knjige Isaje. Šesti stih opet. A on im reče, dobro je rekao prorok Isaja, misleći na proročanstvo koje je dao. Što se tiče vas i vašeg licemerja, kako je napisano, ljudi, ovi ljudi, usnama daje mi hvalu, čast, ali upamtite ovu, reč, ali, to je za razliku od istine, ali za razliku od istine njihova srca su daleko od mene. Doslovno, to je glago. Drže daleko od mene da je suvišno. Koristi se dve reči, drže daleko od mene šta? Njihova srca. A ne rade šta? Bukvalno stoji usujeti, u sujeti, u, praznini. Oni me, uzaludno me obožavaju. Dakle, on ne kaže mnogo dobro o ovim vođama. Zašto? Jer nemaju pokoran odnos sa onim, sa kim, ili bismo rekli sa čime, sa istinom. Oni nemaju pokoran odnos sa Bogom, jer se ne počinjavaju Božjim zapovestima. I ne propustite ovo. U sledećih nekoliko stihova vidjet ćemo naglasak na Božjim zapovestima. Idemo dalje. Osmi stih. Ili na kraju sedmog stiha. Poučavajući doktrine, koje doktrine, ne zapovesti Božije, već on kaže zapovesti ljudske. Oni uče zapovesti ljudi i doktrine kao da su Božija poučavanja ili učenja. I šta se dešava? Osmi stih pogledajmo i to je ključni stih. Ostavljajući zapoveste Božije i priklanjajući se tradicijama čoveka. Sad će tako biti za svaku osobu. Donećemo odluku ili ćemo se čvrsto držati čovekove tradicije to je ono što nas, da li nam to ugađa, šta se nama ispravno čini, šta ima smisla, šta se čini razumnim i šta je ono što će biti možda blagoslov za nas prema našim ograničenim umovima, donećemo ove odluke umesto da razumemo suverenost Božiju. Umesto da razumemo Božiju mudrost i ne držimo se učenja čoveka kao zapovesti, već kao zapovesti Božije, reč Božiju, koja, koja treba da budemo odani i verni toj istini. Pogledajmo ponovo osmi stih. Napuštate Božje zapovesti, tražite čovekove, to jest ljudske tradicije, i rekao im je deveti stih, da li je dobro, da li je prim, da li je dobro, kako god da se to prevodi, da ostavite na stranu. I evo šta su radili. Oni su na, po strani stavili Božje zapoveste kako bi uh, kako biste mogli da držite, i ovo je važna reč, da biste mogli da držite tradicije svoje. E sad, zašto su toliko bili skrupulozni prema svojim tradicijama? Pa odgovori zato što im je pružio ono što su želeli. Njihova učenja čine upravo ono što su želeli da čuju. U osnovi je potvrđeno šta su želeli da urade. I Božje zapovesti šta rade? Sputavaju ih. Usmerili su nas u smeru da u telo ne želimo, telesno ne možemo da idemo. Oni nas vode u istinu koju prirodno u svom umu ne možemo smisliti. Sećate se šta Isaja kaže negde drugde. Božji putevi nisu naši putevi. I njegove misli nisu naše misli. Pa ako želimo njegovu istinu, njegov način, njegove misli moramo da prihvatimo šta? Njegovu reč, zapovesti Božje. Sada ću samo da zastanem na trenutak. Shvatio sam da mnogi ljudi imaju problema sa tom rečju zapovest. Zapovesti. Ali saznali smo nešto o tome. Na hebrijskom ta reč mitzvah zapovest potiče od iste reči korena što znači okupiti. Dakle, ako želimo blisko sa Bogom, ako želimo da razumemo njegovu istinu, zapovesti Božije su ključne za otkrivanje te istine za nas. Uspostavljanje jedinstva između ljudi i Boga. Oni ne spašavaju, Ali kad se čovek jednom iskupi, blagodaću Božijom, ako želi da hoda u jedinstvu sa Bogom, osnova Božije je reč sada da daje primer. I on nam daje primer, i to ćemo vidjeti u desetom stihu. Ovde ponovo, kada Mesija govori, kada poučava, on uvek temelji svoje učenja, svoje e, propovedi, besede, svoje otkrivenje na onome što kaže Božija reč. I deseti stih je tako divan primer ovog pitanja. Pogledajte deseti stih. Za Mojsija, govori o zapovestima, stoga nije znađujuće da se spomenuo Mojsije ovde. Kao što je Mojsije rekao, slušaj oca i majku, takođe će onaj koji proklinje oca i majku na kraju biti smrt ili sigurno će umreti. Sad, nije teško razumeti šta govori Bog. Nije teško razumeti kako na to reagovati. Ali šta su tradicije starijih radili? Oni su to stavili po strani. Zašto mislite da je Mesija odabrao ovaj tekst? Jer se nikada niko iskreno, pravilno, pravilno neće pokoriti živom Bogu. Ako ne može prvo da se počini otcu i majci i da njima poštovanje ili, ili čast pa nas uh, je izabrao odabire ovaj odlan kako bi nam pokazao njihovu sobstvenu buntovnost. On bira i kaže zapamtite ta, to što je Mojsije rekao poštuju oca i majku i oni ko proklinje svog oca i majku sigurno će umreti. Ali šta se dešava? Pogledajte 11. stih i lako je shvatiti značaj jer se bavi pokornošću. Ako ne možete da se počinite onima koji su vam dali život, koji su vas odgajali, koji vas vole, Kako možete da se pokoravate Bogu koga ne možete da vidite? Dakle, on kaže ovo i evo šta se dešava. I ova važna reč koja se odnosi na promenu. I neslaganje, ali oni su je promenili. Šta su rekli u 11. stih? A vi kažete, ako čovek treba da, kažu ot, da kaže ocu ili majci, a implikacija je, ako treba da kaže nešto pogrdno, ako proklinje, kakva je njegova presuda, kažu korban, Sad, ta reč korban hebrejski odnosi se e, u tekstu, reći će poklon, ali bolji način da to shvatimo je zapravo prinost ili žrtva. Dakle, ako bi se to trebalo dogoditi, tradicije starešine, ne morate ubiti tu osobu. Tu osobu ne činite to. Bog to kaže. Ali šta se dešava? Kažu da ga samo naterate da donese prinos. A Mesija kaže, ali kakav je profit to za mene? To znači, ako istavite po strani, ostavite po strani zapovest koja se bavi pokvornošću pred Bogom, kako će to Bogu biti korisno? Šta podučavate o istini, o tome kako treba da se odnosimo prema živom Bogu? Ne samo da su rekli da ih ne usmrćuje, usmrćuju, već samo da donesu prinos i dodali su još nešto. I više mu nije dozvoljeno da učini bilo šta za svog oca ili majku. Sad, On nije mrtav ta osoba recimo, ali zato što je ta osoba to učinila, ne može imati uh, više uh, odnosa sa, sa njima. Pa šta se dešava sada? Imate oca i majku i sina i šta se dešava? On ne obraća pažnju na njih, ne može prema tradiciji ne razgovara sa njima, ne može im pomoći, više im nije sin. I šta se dešava? Pa to je Mari, aj, to daje trajnu viziju ovom ovom mladiću koji se ne pokorava roditeljima, ne odaje počast roditeljima, pa na kraju kada ljudi to pogledaju, vide i goru situaciju. Pa hajde da završimo sa 13. stihom. O šta je njega brinuo? Šta je bilo u srži ove stvari? 13. stih kaže. I u 13. stihu, 13. je toliko važan za nas, da shvatimo kako da dođemo do pravilnog zaključka za naše proučavanje sledeće nedelje. Šta je Mesijino srce? Pogledajmo 13. stih. On, on progoni i književnike, jer ono što su oni poučavali narod, šta su don, što donose deci Izraelja u 13. stihu, i kaže, napuštate, ostavljate reči Božije, da biste se čvrsto držali svojih tradicija. Tu je problem. Nema pozicije između. Ili ćemo hodati u skladu sa ljudskim tradicijama, onim što se čini ispravno u našim očima, što je nama ugodno, kako želimo da živimo, kako želimo da se molimo Bogu, ili ćemo sve to ostaviti po strani i ići ćemo, i evo ključne reči, podredit ćemo se zapovestima Božim. Pogledajte ponovo, ova reč za izostavljanje, odloostavljanje, zaista je, naj, verovatno najbolji način da se prevede je nevažić. To je ono što su religije čoveka, to je ljudske uradili ili tradicija starih. To je ono što vidimo često u mišini gemari. Vidimo šta po, uh, pa pogledajte 13. stih, poništavate, ukidate reč Božiju da se čvrsto držite svojih tradicija i na kraju kaže i mnoge druge sličnim stvarima koje su činili. Šta je sad važan aspekt te izjave? Mnogo više vole stvari koje su radili. Nešto nam ovde govori. Kada shvatimo uh, ili prihvatimo pogrešnu istinu, pogrešnu doktrinu, kada podučavamo ljudske zapovesti, kao da su Božije, onda se tu ne zaustavlja. Imaće i stalni ishod. Pogledajte šta se ovde dešava. Kada ne uspemo da se podredimo roditeljima, takođe se nećemo podrediti i Bogu. I to je lep način da se kaže da ćemo živeti u buntovništvu. A kada živimo u buntovništvu, to je poziv za neprijatelj. Neprijatelj će napraviti uh, mesto da stavi svoju nogu u našem životu, moći će da vlada, kontroliše nas. Dakle, ovde je ključ. Na kraju je ono što je Mesija podučavao ovo. Nije važno ko ste. Podredit ćete se nekom. Ili ćete se podrediti Bogu i požniti njegove blagoslove, njegovo prisustvo, njegovu intimnost, ili ćete se počiniti neprijatelju koji želi da vas uništi. Kako se zove? Satana. Pa to je to je uh, uh, onaj koji koji donosi uh, to će nam uniti u život mesija želi da blagoslovi a satana da donese nevolju tužna istina je da sve više i više nije ništa novo ali više i više vernika vodi put slušanja stvari koje su ljudska učenja umesto da se oslanjaju na istinu božje reči celinu svete reči božje pa imamo vremena za da sledeći put u sledećoj nedelji neka vas Gospod blagoslovi bogato Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesije Jošuji, dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.